Requiem, ovoga puta umro je neko blizu. Requiem u sivom parku pod zatvorenim nebom. Žene su pošle za mrtvim telom, smrt je ostala u praznoj sobi i spustila zavesu. Osetite, svet je postao lakši za jedan ljudski mozak. Prijatna tišina posle ručka, bosonog dečak sedi na kapiji i jede grožđe. Zar iko ostane veran onome što izgubi? Ne žurite se sa smrću, niko na nikog ne liči, sinovi misle na igračke. I ne opraštajte se pri odlasku, to je smešno i pogrebno.